Dobrodošli na kanal Tarotologija. Ovo je mesečno otvaranje za škorpije i, drage moje škorpije, samo otvaranje je generalno, što znači da je opšte, nije lično i neće se svaka škorpija prepoznati u njemu. Samo otvaranje je naravno takođe i bitno za znak i podznak znaka škorpije. Hajmo sada polako da krenemo da mešamo same karte i da vidimo šta se to dešava za vas, dragi moji škorpije, na šta može tarot da vas upozori, kako može da vas posavetuje za sledeći mesec. Hajmo da vidimo šta se to dešava u životu škorpija u septembru. Hajmo polako da krenemo. Ova prva grupa karata predstavlja, znači, sam početak meseca septembra, ovo je sredina i ova grupa karata predstavlja i govori o samom kraju meseca. Kada se pogleda, znači, početak septembra je dosta interesantan, dragi moji škorpiji, ono što se prvo uočava, imate čak dve velike arkane uparene sa energijom, 5 mačeva i 8 mačeva. Odmah kada se vide mačevi, ljudi se samog špila mačeva dosta plaše zato što sa sobom nose tu neku energiju koja ume da bude zahtevna u smislu da nas uči neke ovako malo teže lekcije u životu. Sa peticom mačeva, sve petice u samom tarotu od nas traže trenutak reagovanja. Znači, to nije trenutak kada mi možemo preko nečega da preskočimo, kada nešto možemo da ignorišemo, kada od nečega možemo da se sklonimo. Petica od nas traži punu konfrontaciju sa stvarima koje nam se dešavaju u životu. Petica mačeva takođe karta konflikta, neslaganja, čak i želje da se fizički sa nečim obračunamo. Znači, vrlo oštra energija koja ne ostavlja prostora da uzmaknete, nego ste spremni za borbu i spremni da bocnete i da ujedate šta god je potrebno. Petica mačeva je takođe i prilično energija koja je sebična, koja otvoreno nema problema da slaže, da prevari. I ono čega trebaju škorpije da budu svesne da ako neko to radi vama, da se vi ne spuštate na taj nivo. E sada, škorpije umeju da pruže osvetničku priču ako žele, ali ono što trebate da shvatite da kad se ova energija pojavi, da je sama, pa i nekako da, kao kažem, prihvatim da je možda u nekom trenutku potrebno da se spuštate na nečiji nivo. S obzirom da je osmica mačeva tu, da imate energiju umerenosti sa druge strane pravde, dragi moje škorpije. Ovde morate da shvatite da se kako god bezobrazom sa energijom budete sreli početkom meseca, trebate da zapamtite da sa ovom osmicom mačeva itekako sebe ne smete da ostavite u tom trenutku, jer osmica mačeva je bukvalno karta samospoticanja. Trenutka kada neko pomisli, ja ovde ne mogu ništa da uradim, bez pomoćnosti, osjećaja očaja, zato što neke stvari ne možemo da promenimo. Ono što je bitno sa osmicom mačeva, to je da se po nama se nekada čini da je situacija gora nego što jeste. E pa to je ovde izazov za škorpije. Vama će neko da proba da bocne u oko, a ono što škorpija treba da zapamti, da ne trebate da reagujete impulsivno i da ne trebate da se spuštate na nečiji nivo. Zašto ovo govorim? Zato što su ovde prisutne dve ove karte, kao što sam rekla, velike arkane. Za dosta škorpija ovo će biti trenutak kada ćete biti spremni da neke ljude bukvalno odstranite iz svog života.
ili ljude koji prouzrokuju određene situacije. Karta pravde koja se ovdje pojavljuje je karta velike arkane koja prevashodno tera ljude da prihvate istinu, ali da prihvate i odgovornost i razjašnjava situaciju. To je trenutak pravde. Trenutak kada tamo gdje je napravljena nepravda, sada se pojavljuje energija koja to sve vraća u harmoniju i u balans. Karta pravde je također energija koja nas tera da preuzemo odgovornost. Jer to je onaj trenutak kada neko shvati kako je njegovo ponašanje njega dovelo u određenu situaciju. Sada mogu neke škorpije da se ljute i kažu pa ja nikad ništa nisam uradio da dođem i da zaslužim to. Ja ovdje ne govorim o zasluživanju nečega, ne govorim o tome da li je neko... Kada imate ovakvu energiju, pet mačeva oko sebe, kad se shvatate da je neko izuzetno sebičan, da sve što radi, radi iz motivacije za sebe, da neko spreman da slaže, da manipuliše, da krade samo da bi sebi pomogao. Ono što vam ponavljam, vi ne treba se spuštate na tu energiju. Ovdje je veoma bitno da škorpije shvate kako su završile pored te energije, a to spada u neku našu odgovornost i prihvatanja odgovornosti za sobstvene odluke. Ono što se iz ove cijele priče izvuči, a dodaje se sa samom kartom umerenosti, koja je isto fantastična energija, koja također vraća harmoniju, balans, mir, sreću u nečiji život. Ovo je također energija koja nas tera da prihvatimo shvatanje da neke stvari koje naučimo i neke lekcije koje naučimo u životu trebamo i da primjenimo. Ono što se ovdje dešava da škorpija dobija savršenu lekciju kako u budućnosti i kome trebaju da veruju. Jer škorpioni su prilično oprezni. Vrlo, kao kažem, polako, ako tako mogu da kažem, vetuju, to jest propuštaju ljude u svoj unutrašnji krug i kada tu naiđete na nekoga ko se provukao, ko je se predstavljao da je od poverenja, ispadne da nije od poverenja, škorpija tada prelazi u taj osvetnički mod, u neku ruku da je neka druga kombinacija karata, rekao bih škorpije, samo bocnite i završite sa time. Ovdje je, nažalost, takva situacija da ne treba da se spuštate na nečiji nivo. Jer ako to uradite, sami sebe imate potencijal da zarobite u nekoj situaciji koja vam se do kraja ne sviđa. Ono što ovdje trebate da se skoncentrišete na to da će pravda biti zadovoljena, znači u nekom trenutku zna se, odmah mogu da vam kažem, pravda je spora, ali i dostižna. Znači možda ne u ovom trenutku, istog momenta, ali u nekom trenutku pravda će biti zadovoljena. I ono što je ovdje bitno, da ne gubite svoju harmoniju, svoje blagostanje na ljude i situacije koje to ne zaslužuju. Veoma oštar početak mjeseca, no hajmo da pogledamo sredinu mjeseca. Kada pogledate sredinu mjeseca, ono što se ovdje odmah vidi, uočava se i dalje vrlo, kako kažem, velike energije, jer ovo su isto dve velike arkane. Ovdje ponovo u sredini mjeseca imate dve velike arkane. Imate kartu budale, imate kartu suda. Karta suda je karta refleksije, karta oslobođenja. To je onaj trenutak kada neko prestupa regeneraciji ili transformaciji, znači kada sami sebe ponovo postavljamo na noge. Mnoge škorpije će završiti neke vrlo toksične priče, jer možda sada ne shvatate šta je toksično, možda ćete početkom septembra shvatiti šta je. I ono što je bitno sa kartom suda, da je to karta koja je određena sa planetom Pluton. Pluton kada pravi promjene u našem životu, to radi na vrlo kvalitetan i dobar način, ali spor. Znači, to nije energija koja danas ste jedno, sutra ste drugo. Ne. To je energija koja počne sa nekim crvom u glavi, gdje nama se promijeni mišljenje šta je dobro po nas. Tako da ćete sigurno imati poglede okoline da vas pitaju a kako se sad ti tako ponašaš slobodno i kako si ti sada srećan, a imaš to i to u životu. Ono što škorpije trebaju da zapamte,
Karta suda je zapravo, ili karme, je karta svođenja računa i karta nove nade. To je onaj trenutak kada shvatite da nešto što ste do juče mislili da je vaša sreća u životu, shvatite da to nije nešto što treba čini vaš deo života. Kada pogledate samu kartu budale, za dosta škorpija će stići neke nove ponude, novi počeci, jer ovo je ona spontana, zabavna, vesela energija koja kaže baš me briga šta je bilo u prošlosti, baš me briga šta je u budućnosti, ja želim da u ovom trenutku uživam. I ovo je karta i čuda i velike sreće, zato što u tom trenutku ljudi jednostavno shvataju da je život vredan življenja samo ako ispunimo svoj puni potencijal. Ono što ovde imam utisak da se mnoge škorpije trenutno bore sa stvarima u smislu da vam eto tako treba. E ovako, ovo bi trebalo da uradiš do te i te godine, a ovo bi trebalo da postigneš do tog i tog datuma. E pa to škorpije izuzetno trenutno guši i vrlo je moguće da shvatate da život ne predstavljaju popunjavanje tih nekih zamišljenih kućica koje treba da se štikliraju, već je sreće u tome da ujutru kada ustanete volite svoj život. E pa ovo je škorpija koja shvata da ne treba da bude rob navikama i tuđim očekivanjima, jer na kraju škorpije nisu toliko da su skoncentrisane na to šta kaže sredina, ali itekako, kako kažem, ipak volite da ta sredina ceni ko ste i šta ste. Kada se ovde pogleda, takođe postoji sedmica mačeva, ali postoji i vitez štapova. Sedmica mačeva, ono što moram da vam kažem, kada vi nešto provalite u životu da neko ne igra po pravilima, da vara sistem, da laže, da krade, ta osoba će ili situacija ili viša osoba će pokušati to da manipuliše na sve moguće načine. Tako da se ovde vidi sa ovom sedmicom mačeva da i dalje ta energija potrebe da vas neko laže, da vas mulja, da vam ne govori prave informacije, da se pretvara da je neko nešto uradio, a nije to uradio. Tako da u ako ovom periodu imate, znači to je već sad 2/3 meseca, samo da se razumemo, to je i sredina septembra, proveravajte lepo, drage moje škorpije, kad vam neko nešto pruži da se potpiše, proveravajte činjenice. Kad vam neko kaže neku činjenicu ili informaciju, proveravajte je. Jednostavno, zato što ljudi su ponekada vrlo pokvareni kada su svesni da neku situaciju mogu da zloupotrebe. E pa sada imamo jednu škorpiju koja menja neke stvari. Uvek kada se ove karte pojavljuju, ono što moram da vam objasnim sa tarotom, to nije zapisano. Znači, tarot ne tumači i ne predviđa na taj način sudbinu. Tarot usmerava i daje smernice da negde bacite pogled. Ono što trebate iz cele ove priče da zapamtite jeste to da kad vam neko nešto kaže početkom i sredinom septembra, da te informacije koje dođu do vas proveravate. Da li to bilo od osobe koje najviše verujete ili osobe koju uopšte ne znate. Nažalost, u ovoj priči je totalno isto. Zašto? Zato što postoji jasna naznaka sa ovim velikim mačevima da okolina ima sobstvene interese. Pa čak i ljudi koji nas vole i poštuju nas nekad urade neke stvari koje nisu do kraja čiste. Na vama je, dragi moji škorpije, da odredite da li je to vredno da neko ostane pored vas ili ne. To je vaša odluka. Kada se pogleda vitez štapova, za mnoge škorpije sa ovom kartom budale bit ćete u tom nekom raspoloženju da, na primjer, dođete na posao ili ustanete ujutro ako ne radite, da pogledate svoje ukućene i kažete, e, odo ja, na 2 dana mene nema. Hoću da kažem da je to onaj avanturistički neki duh kada čovjek shvati, ili žena, naravno, da je potrebno vreme za sebe. I to tako, hoću da kažem da šta god da je ovo, da li je ovo neka rasprava, da li je ovo neko obećanje, kada se škorpija jednom razočara, vrlo teško ćete ponovo njeno poverenje zadobiti. Prema tome, na kraju konca, oni gube vas, i vaše poverenje, vi od takvih osoba, generalno škorpije vrlo lako umeju da racionalno shvate da li neko ko ih, na primjer, slaže ili nešto obeća, a ne uradi, treba da ostanu pored vas. Kada se pogleda sam kraj meseca, ono što me poprilično raduje, jer ovo je previše ono, ozbiljna energija trenutno, pojavljaju se kolo sreće.
ko sreće karta velike arkane koja predstavlja dobru karmu, dobru sudbinu. To je onaj trenutak kada se nalazite u pravo vreme, na pravom mestu, govorite prave stvari. U neku ruku tarot čitači ovu kartu nazivaju i prstom sudbine. I to je onaj period kada nam sve ide od ruke. Kada nešto što niste, na primjer, dugo vremena mogli da razrešite, odjednom možete. Kada su vrata koja su bila stalno zatvorena, odjednom za vas otvorena. To je onaj trenutak kada imate sreću na svojoj strani. Takođe, ovo je karta koja je pokrivena energijom Jupitera. Jupiter je karta ekspanzije, napretka, proširenja, povećanja, sreće, srećnih okolnosti. Tako da nemojte se iznenaditi da počnete da obožavate taj sam kraj meseca septembra, zato što ste sve ovo pregurali. Evo je konačno malo i nagrade za celu priču. Ono što je meni ovde interesantno, imat ćete priliku da to i proslavite, zato što je odmah pored karte kova sreće, četvorka štapova. Znamo da četvorka u tarotu predstavlja stabilnost i sigurnost, a u ovom slučaju ova četvorka štapova je fenomenalna energija oko doma i porodice, zato što ova karta na neku ruku predstavlja čak i neku vrstu proslave, dobrog dešavanja, neka vrsta, može biti i venčanje. Ono što je bitno da je to energija koja ima razloga da slavi neku lepu stvar u okviru porodice i doma. S obzirom da se gore u kombinaciji pojavljuje vitez mačeva i kralj štapova, mnoge škorpije možda na kraju meseca mogu da naprave neku vrstu vrlo onako impulsivne odluke gde, na primjer, rešite da se preselite, date otkaz, budete spremni, recimo, da sa partnerom raspravljate o nekim stvarima koje, koliko žem, niste ni želeli početkom meseca, na primjer, da menjate svoj tip veze, da od nekoga zahtevate da, ako ste, recimo, u dugoj vezi, da se ta veza kruniše, znači da tražite neki korak više. Ili može da se desi za one duge veze da jednostavno shvatite da od trenutnog partnera neke stvari ne želite. I da želite da nešto menjate u životu. Tako da su emotivne veze u velikom, onako, kako kažem, pod lupom kod škorpiona kraja meseca. Ono što se sa kraljem štapova obično pojavljuje, to je da ljudi veruju u sebe, znaju šta vrede, osjećaju se hrabro, osjećaju se harizmatično, imaju veliko samopouzdanje i ono što prati kralja štapova, to je taj trenutak da donosi pažnju sredine, tako da može se desiti da ste krajem meseca u nekom velikom centru pažnje. Znači, jednostavno skrećete ljudima pogled na sebe, želeći da budu pored vas, želeći da jednostavno čuju vaše mišljenje. S obzirom kako ste počeli ceo mesec i da ovde postoji ova osmica mačeva koja ponekada može da označava i to da neko posumnja u to da li nešto radi dobro, da li ste vrijedni nečije ljubavi, da li ste vrijedni nečije vremena, čak se i svemoćnim škorpijama to ponekada desi. Fantastično je što na kraju meseca imate ovog kralja štapova da vas iz cele te situacije povuče i izvuče, drage moje škorpije. Ovo bi trenutno bilo sve za vas. Napravite te neke nove početke zato što je ovo vrlo oštra energija koja ljudima uvek pruža u životu šansu za napredak. Ovo bi trenutno bilo sve za vas, dragi moji. Želim vam uspešan mesec septembar. Pozdrav i do slušanja.